Обяжна. Плюючи по Йовану Любісавлевич. Йовану Любісавлевич. Сто один. Не рахунок нагам на себе. Себе нічого. І все не рахунай, маєш все. Не, нечу це врятувати. Йована Любісавлевич, Павла. Йована Павла? Да. Далі, тако на пучі усі. Надіця. Надіця. Чека, от. Іди, іди там. Вони розмішали там. Візита. Тихо, пусти, пусти. І цех. І цех. Кривця, да, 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 Клошарку, kad te svi odjebu, kad onda ko zadnja sina. I onda treba da nam rečeš. Imam pravo, ko dete te gledam, ko ženu, ko devojku, ko sestru. Da nam rečeš porodicu, imaš pravo. Imam. I ti moju ako ti izneverim ovako, jebi mi majku i oca mrtvo. Neću ti ništa reći. Ako stekneš pravo, kao ja što sam stekao za tebe, ja sam stekao mojim ponašanjem i dobrim delima. Takođe. Ti? Da. Šta se ti mi učinila dobro sem štete? Šta? Šta si učinila ti dobro za mene? Ajde, kaži. Mašinicu sam polomila dok sam se svađala sa bivšim momkom. Jesi mi ispuštala? Nisam htela da je tvoja. Jesi mi dobro da, mrtka? Da, tamo je. Ne. Da, tamo je. Nisam mi dozvolila da je unese. Ne, brani fabrici u Austriji. Da, tamo je. Pa, ne, tamo je, tamo je. Tamo je. Tamo je, tamo je. Tako da, od ovog trenutka nikakva komunikacija. Ne, vazduh. Jer ti znaš samo da vređaš žene, da da ponižavaš žene. Malo ti je bilo što si se unosio moj mami. Pljuvao je, da. Ali tebi sam se unosio, u pičku sam ti se unosio. Jes. E se sećaš? Sećam se. U WC-u kod tebe. Tako je. E se sećaš kad sam ti se unosio u pičku? Sećam se. Jesam lepo rekla miče. Jesam šta je bilo kad si se probudio? Ljubio sam ogromnu pičku, plus moj kurac, debljina toliko sam pičku. To si verovatno sanjao, to si verovatno sanjao. Evo, pogledaj ovog dečka, kako se napalio, pored bilja. I šta je bilo kad si se probudio? Šta je bilo kad si se probudio? Vidio sveću pičku, rekao sam. Jesi tražila od mene, Matija? Šta je bilo kad si se probudio? Ne, šta je bilo posle, da li je bio odgovor? Kad si sanjao, kad si se probudio, šta je bilo? Tu smo došli. Tražila si ga, ali ga dobila. Dobro, evo se odgovore. Poliđu? Ajde, ajde, poliđu. Ajde, reko, misliš to mi. Uostom se to mi nemoj. Može pitan za što nam nije dobro. Teo, dobro pitan. Ja na ovaj nivo zaista... No, dobro. Nije na tijelu za Teodoru. Ti si prestara za mene. Ja imam vremena. Pitanje za Teodoru. Ja ne volim matore brcine, ja volim moje ljuske. Ja ne volim matore brcine. Ja ne volim matore brcine. Zašto si mi gledala da te jebe? Pa to ti pričaš. Ne, ti si rekla. To ti pričaš, ti bi to voleo. Ti bi to voleo. Ti bi to voleo. Ti bi voleo. Ti bi voleo. Ti bi voleo. Pitanje za Teodoru. Voleo bi. Sram te bilo, vređaš ljude. Boga se mi sam sada su zdravi. Vređaš mi porodicu, sram te i sin bio. Evo, sad sam po crveno, ne mogu početi spati. Pa, naravno ti ne znaš da se mogu. Ne mogu da jebim tu sinu. Ti si tako na vidi. Nasikrao sam se izvijem. Ti si tako na vidi. Kad god smo... Nećemo da vodimo ljubav 7 dana. Da vodimo ljubav. Da se sam se razumio. Najviše sam razočkano u sebe. Rekao sam pročita i na intervju što sam dozvolila ovakvom čoveku. Pekar me zajadiš. Kad mi je tako... Pa posle dok reće priču kako on hoće... Evo sad obećam, kad me bude nazvala napolje, kad se nađemo, snimam je kako je jebe. Nikada u životu da pozvati neće. I pustit ću na YouTube, nikada, Kristijan Garan. Nikada u životu neću pozvati. Ne sme neću pozvati. Nikada sam slobodan pozvati. Čovek, na šta ću da vam radim? Ko ti je rekao da si slobodan? Desi ću vam. Ovako,
ima svoj odluka, šta je tebi? Ovako će pička da ti zjapi iz plafona. Pa ti bi to voleo. Voleo. Nikad ti se u životu ne bih javila. Nikad ti se u životu ne bih javila. Nikada, nikada, nikada. Pa šta ti prikaza si? Ništa. Ti meni nisi interesantna. Pa zašto mi kažeš da ti je? Ti nisi interesovanja. Pa to ti kažeš. Ne. Ali to ti kažeš. Presta mi ovog u dvoje djece. Ti to kažeš. Da se kažela da te jedem kao mnogu prase. Ti to kažeš. Zato si se Kristijane za mnoge stvari ovde mi su bila laž. Ja? Da. Nikad u životu. Nikad u životu. Nikad u životu, jer Krsta mi ovo ništa nisam znala. Na sve idem na poligraf. U apartmanu i ovde nisi slagao za neke stvari za drugu devojku. Kako drugu? Za drugu devojku su hranili. Nisi meni pričao jedno kreoce, a ovde druga. Ne. Ne? Ne. Se na farmi znaju šta je bilo, ko treba da zna, ja nemam šta da priznam. Ja ništa ne priznam sa farme 6. Imate, brate, celu farmu 6, išla 3 puta u repriza. Dobro, ja znam što si meni pričao, kad si opet na stolu. Kao i ova zadruga. A za isto to si se gledala. Kao i ova zadruga, za isto dobro je negledana. Za istu osobu. Za istu osobu. Dobro, pitaj za Teodora. Sram te bilo, vređaš mi roditelje. Milena, molite. Milena, molite. Ređi ti moja, ako te molim. Nemam potrebu da si puštena. Milena, molite. Teodora, zašto si nezdravna sa sobom, što tiče sa drugim, šta si očekivala i šta te najviše izazvalo? Koji ljudi i koji događaj? Ne okrećaj mi se više. Ajde, čim, Milena, molim te. Ne, hoćeš? Milena, molim te, Milena. Molim te, Milena. Milena, molim te, Milena. Ne zanimaš me, čoveče. Sve? To sam ti tamo govorila. Ne zanimaš me. Nema njoj cigare, ja ne dam. Njenu kutiju sam. Jer može Miljana. To me zabole. Miljana! Prostit ćeš ovde, ljudi ćeš mi da ti dam cigare. Nekamo, Miljana! To me zabole. Eko, ne bi mi se... Što sam ti rekla, nisi s onom od interesovanja. Eko, ti. Može mi da se čovjek ne zabiraš. Lažeš, tražila si me da te jebem bez obzira na sve. Lažeš. Živiš kao šef, lažiš. Bez obzira na sve. Lažiš, iznosiš i lažiš. A to je to ispunjava. Ti uživaš u tom, u tvojom lažiš. Milena, ti misliš da je to stvarno? Utrom, ti misliš da je to stvarno? Debelim penisom iz te to nema. Ti misliš da je to stvarno? A ti stvarno misliš da je to stvarno? A to se zasliš. Ali ti to stvarno misliš da je stvarno? Ali ti to umisliš zaista da je stvarno? Ti znaš da je to stvarno. Ali ti izmisliš stvarno da je to stvarno? U tvojoj glavi. Kiki, ne treba da Kiki, jebo u tvojoj glavi. Kurac mi uvoli. U tvojoj glavi. A kad se me zajebo, ajde, ti način zapet šta je biti. Ajde, kada ću moraš da zemlja. Ajde, jebote. Generalno sam ne znao. Ne okrećim se. Miljana, ću začepit više. Ajde, začepit više, sad si bezobrazna. Ja ću dutno, sve ću ga. Ovako, generalno sam nezadovoljna svojim učešćem u zadruzi zato što smatram da sam ovde pokazala više svoju introvertnu stranu nego ekstrovertnu, a smatram da nisam takva. Mislim da se nisam uklopila ovde generalno od početka u... Šta? Introvert. Da. Smatram da se nisam uopšte uklopila ovde u ovo društvo i da mi je trebalo zapravo dosta vremena da se prilagodim i ovim načinom života i življenjem sa 40 ljudi. Kiki, molim te, da mi da vraćaš pažnju. Generalno sam... Nisam pokazala generalno svoj stav ni mišljenje, nezadovoljan sam sa tim što nisam aktivna za stolom od početka. Da, da stava, a uvijek sam imala šta da kažem na svaku temu, a smatrala sam da nisam, smatrala sam da nisam dovoljno kompetentna da komentaršem ni jednu temu jer sam tu ušla na pola i kad god bi imala
nešto i da kažem, uvijek bi, kad bi slušala tuđe komentare, ispostavilo bi se da ima neka pozadina još od početka realitija, gdje ja ne skupim dobro kockice i onda tako gubim samopouzdanje da uopšte komentarišem bilo šta. I tako i kako sam ušla na pola, mislim, ne pravdam se satim, nego kažem kako se osjećam generalno. Tako kako sam ušla na pola, već se tu ljudi znaju 5 mjeseci, stvorili se neki klanovi, krugovi. Onda ušla sam sa tim strahom, sa tom tajnom, sa čorbom što sam imala dok je on još bio u odnosu s Majom. Sve to mene tako nekako gušilo i mučilo i onda sam ispala ovdje tako i mirna i neenergična. I kroz to sve mi je palo samopouzdanje i generalno zato nisam zadovoljna. Ali evo sad sam dobila drugu priliku pa se trudim da pokažem svoju drugu stranu i evo, čujem već od par ljudi da sam se već malo promijenila i drago. Kome razočaro, mislim ovako, generalno ne mogu reći da bi bilo ko razočaro jer mi nije nikako da stalo. Da li neko slušao u tebe, da li ti slušao u usta? Pa nema iskreno, niko nema kome baš onako razočaro. Periodično me razočarao čorba zato što uvijek stavio periodično me razočarao čorba zato što uvijek stavio druge ljude ispred mene, pogotovo druge djevojke ispred mene i kako znam i voli i svašta nešto na kraju krajeva pa dobro, zašam se slušaju me na pogotovo zato što izgubila sam misao. Da, i bez obzira što se volimo i što smo bili opet smo mi svega prijatelji. I koliko god je on uvijek bio tu i u krivu i u kanalu, ja sam uvijek tu bila, ako ne za stolom da ga branim, uvijek sam bila podružna, nikada nisam diskutirala od njega. Pa nema veze, ide u etar stvara. Ne, sve jedna. I ja pričam kad ti pričaš. Tako da eto jedino to mogu reći da su me te stvari razočarale, ali on se svakako tu ispravio jer rekao je više navrata da mu je krivo nekoga što je to radio, što je druge ljude stavljaju ispred mene. A ostali nikome nije razočarao, ja stvarno ne dok mi nije stalo, a s kim sam dobra sam. Dobro, to je to. Čuvaj vas zbog stvari koje radi ovdje u Ana, da se...